Nisam ja, bre, krava da jedem kabastu hranu. Nisam ja krava da jedem travu i lišće. Šika, šta ti zvoncala, Šika? Ama neću više da jedem travu, versteht? Warum, mein lieber Šika? Warum? Hoću da jedem, bre, meso, slaninu, sarmu, podbarake, razumeš ti srpski? Nein, masno, luto, kiselo, nichts. Pa se ugojiti, pa dobiti pritisak, to ne bi ti strahlo. Da, Šika, ja čitala jedna knjiga, jesti vitamini, tuko, šipeti. Ama, ženo, bre, bolje da umrem sit, nego da živim gladan. Ti mora to jesti i šlus. Vorwärts. Ja to jest. Neće više Žika. Pa nisam ja popaljen. Ne znam, Šika, što se ti ljutila? Ja se ljutila što kenjala ko plovka. Kenjala? Was ist das? Ko plovka, te što je zeleno. Pljuc. Ti mora to jesti. Nema vrdac. Nema. Nema niks. Kod mene ima. Još malo pa ćeš početi seno da mi daješ. Halt! Al me preplaši. Ti mora jesti moj rucak. Tvoj rucak je mucak. Ja rucati tamo što ja teti. Auf Wiedersehen. Doviđenja!